Fudbaleri Partizana u sredu dočekuju bugarski Ludogorec u revanš meču trećeg kola kvalifikacija za Ligu šampiona. Prvi duel u Bugarskoj završen je bez pobednika i bez golova, pa će srpskog vicešampiona svaki trijumf voditi u narednu fazu. Crno-beli očekuju podršku punog stadiona, trener Marko Nikolić najavljuje ratničku igru svojih pulena. Igrači su jako dobro trenirali ove nedelje, znaju šta nam je činiti na ovoj utakmici. Igramo protiv jednog jako dobrog i skupog tima. To su činjenice, ma kome se one ne sviđale, kada ih govorimo i potenciramo to je istina, a istina je uvek jača od laži i od neistine i to je jedina istina, znači to me govore činjenice. Sa druge strane, ponovit ću ono što sam govorio mnogo puta do sada, u sportu pogotovo, ne mora uvek da pobedi onaj ko je skuplji, ko je potrošio više para, to se pokazalo mnogo puta do sada. Ono što zna da bude presudno, to je inspiracija igrača, motivacija i želja da se dođe do zacrtanog cilja. Mnogo toga smo govorili o Ludogorecu u prethodnih 10-15 dana i ne bi više trošio reči na njih. Oni dolaze sada u našu kuću, dolaze na Partizanov stadion, ovde smo mi domaćini i neka oni razmišljaju kako će se izboriti sa 11 po znacima navoda ratnika u crnom-belu dresu i sa 30.000 istih takvih na tribinama. Domaći mediji su prethodnih dana pisali koliko plasman u narednu fazu i sigurna jesen u Evropi znače Partizanu koji se nalazi u teškoj finansijskoj situaciji. Sa druge strane, utakmica je predstavljena kao nešto što je biti ili ne biti za ovaj klub prethodnih dana u medijima, a to nikakve veze nema sa igračima Partizana. Oni su svoj deo posla odradili jako dobro do sada i njima mora da se oda samo priznanje za ovo što su uradili do sada u evropskom takmičenju. Ukoliko naprave taj iskorak sutra koji toliko žele, ja to dobro osjećam, to će biti jedna vrsta podviga. Šef stručnog štaba crno-belih potvrdio je da su Danko Lazović i Andrija Živković spremni za meč sa bugarskim šampionom. Za tim konkurišu svi prvotimci osim povređenog Danila Pantića. Revanš susret između Partizana i Ludogoreca na stadionu u Humskoj počinje u 20 časova i 45 minuta.